Nebeski Oče, hvala ti za ovo vrijeme koje možemo biti u tvome domu, ali prvo bitno što nam možeš otvoriti našu svijest i otvoriti nam oči kako bi vidjeli stvarnu realnost svijeta u kojem živimo i kako je ovaj svijet u biti pokvaren bez tvoje ljubavi i bez tvoga dodira. Daj da mi budemo ti koji ćemo na pravi način prikazivati tebe kao Boga u ovome svijetu, a i daj doktoru Terzinu prave riječi kako bi nam mogao objasniti i predočiti neke od opasnosti s kojima se svakoga dana sučeljavamo kao čovečanstvo. Vodi nas ti i hvala ti za ovo vrijeme koje možemo provesti zajedno. U ime Isusovo sve to te molimo. Amen. Amen. Izvolite sjesti. Evo, ja ne bi više dužio, već bi predao riječ našem gostu, doktoru Terzinu. Ovo treće predavanje je pomalo zastrašujuće jer govori o najnovijim biotehnologijama koje na jedan mnogo dublji način mogu da promene svet i čovečanstvo kako ga znamo. Mi se sećamo čovečanstva u našoj generaciji u kojoj smo rođeni da imamo električnu struju, mi malo stariji se sećamo kada su došli kompjuteri, sećamo se vremena kada nismo imali kompjutere, sećamo se televizora, lampaša, sećamo se samolinijskih telefona, ne mobilnih telefona i tako dalje. Međutim, ove najnovije tehnologije o kojima ću danas govoriti drastično mogu da promene svet za nekoliko godina. Tako da može da zvuči malo zastrašujuće, ali ono što je meni zanimljivo kao naučniku i kao verniku jeste da Biblija unapred govori o svemu tome. Mi verujemo da je Bog stvorio čoveka po svom obličju, da nismo nastali od majmuna, ali, dakle, ovaj svet veruje da ako smo nastali evolucijom, a veruje da smo nastali evolucijom, onda imamo pravo da uzmemo našu vlastitu evoluciju u naše ruke i da pretvorimo čoveka u nekog novog čoveka. I taj novi čovek bi zapravo bio prvo genetički editovan, neki super čovek, plus imao bi komponentu informatike. Dakle, taj neki novi čovek će imati ugrađene čipove, bit će povezan na internet, mozgom i tako dalje i zapravo niko ne zna i ne može da predvidi gde sve to ide. Gde je grupa sa Harvarda na čelu sa Georgeom McDonaldom Churchom, o kome ću danas reći par više reči, je napravila novu metodologiju za editovanje DNK molekule. I to je takozvana CRISPR-Cas9 tehnologija. Dakle, danas možemo da editujemo gene i to je zaista tehnologija ogromnog potencijala, ali su je kineski istraživači iskoristili da genetički edituju ljudske bebe. Dakle, ovo su Lulu i Nana koje su genetički editovane i ono što je zanimljivo u čitavoj priči je da kao slučajno taj isti gen CCR5 na miševima se odlično zna kakva mu je funkcija. Kada mutirate taj gen, taj isti gen kod miševa, oni postaju super inteligentni. Dakle, pod izgovorom da su učinili da ove bebe budu otporne na sidu, pošto imaju roditelja koji ima sidu, ovo je prvi korak u pravljenju super ljudi koji vidjet ćemo šta će se dogoditi i kako će se sve razvijati, ali ove bebe, dakle, bi trebalo bar teorijski da imaju potencijal da su znatno inteligentnije od prosečne populacije. Tako da nemojmo zaboraviti, iako su Kinezi možda prvi učinili nešto za šta se zna, a ko zna šta je sve učinjeno za šta se ne zna, iza zatvorenih vrata vojne nauke, nemojmo zaboraviti da je tehnologija izmišljena na zapadu. Nemojmo zaboraviti da je atomska bomba izmišljena na zapadu. Nemojmo zaboraviti da je jedina sila koja je upotrebila atomsku bombu Sjedinjene Američke Države na Japanu na kraju Drugog svetskog rata. I sada oni drugima sole pamet ko sme da razvija nuklearnu energiju i atomske bombe ako ne sme. A oni su jedini upotrebili to oružje na ljudima. Dakle, vrlo su čudne mere ovog sveta i naravno onaj koji jači uvek kroji kapu
i to je upravo neka mera darvinizma koji nije moral, koji je biblijski moral. Kada se čovečanstvo, i ako se čovečanstvo vrati biblijskom moralu, onda bi stvari izgledale mnogo drugačije nego što, nažalost, jesu. Da krenem sada sa ove dve tehnologije koje su nove i izuzetno zabrinjavajuće. Prva od tih tehnologija je takozvani genski driver, u koji je američka vojska finansirala $100 miliona. Sad pazite, ponovo imaju izgovor. Dakle, izgovor ovih istraživanja je da se korišćenjem genetičkog editovanja organizama napravi metodologija kojom će sami sebe da istrebe komarci i neki glodari koji prenose bolesti. Dakle, ova tehnologija je za sada, ono što se zna u javnosti, urađena za komarce, malarične komarce i za miševe. I vrlo zanimljiva stvar, američka vojska je zainteresovana da istrebi malariju sa ovog sveta, da učini ovaj svet boljim mestom. Dakle, treba da se zamislimo kad američka vojska leči svet, da li su to prave pobude. Šta se zapravo dešava sa ovom tehnologijom jeste da se genetički modifikuju malarični komarci, da im se ubaci gen. Dakle, imate genetički modifikovanu životinju, ali da je takva genetička modifikacija, i to je upravo ono čega se boje ljudi kada govorimo o genetičkoj modifikaciji, da se ubaci takav gen, takozvani driver, koji će genetički modifikovati i druge jedinke sa kojim ova jedinka polno opšti. Dakle, gen koji može da se prebacuje sa jedinke na jedinku i praktično da automatski genetički modifikuje čitavu populaciju. I ima u sebi tempiranu bombu da kada to učini, populacija postaje sterilna. Dakle, kada se raširi po čitavoj populaciji taj gen, populacija postaje sterilna i na taj način istrebljujete kompletnu populaciju. Naravno, priča je ta da malarični komarci prenose malariju koja ubija milione ljudi, pa prema tome ako uništimo malarične komarce, onda ćemo uništiti i malariju i učinit ćemo svet boljim mestom. Ova tehnologija je razvijena u ustanovi koja se zove DARPA, verovatno ste čuli za DARPu, to je Defense Advanced Research Projects Agency, koja radi za američku vojsku, to je zapravo agencija koja pomno prati koje sve nove tehnologije se razvijaju i onda gleda koja može da se primeni za američku odbranu, a ne znam zaista od koga se brane kad uglavnom napadaju. I ova tehnologija, zapravo DARPA, se bavi najrazličitim tehnologijama. Bavili su se dronovima, to je sad postala već praksa, bave se robotima koji mogu da hodaju na 2 ili na 4 noge, da prave salto i tako dalje. I oni razvijaju mnoge nove tehnologije i unapređuju tehnologije za vojne svrhe. DARPA se zainteresovala za CRISPR-Cas9, o čemu sam govorio, ono kada je Church objavio to 2013. godine, i sada na osnovu CRISPR-Cas9 DARPA razvija tehnologiju genocida ili uništavanja vrsta na planeti Zemlji, naravno radeći prvo na komarcima. Drugim rečima, u nekoliko generacija sada imamo metodologiju da automatski genetički modifikujemo organizme. Dakle, nije više stvar da neko u laboratoriji genetički modifikuje biljku ili životinju. Sada imamo ove genske drajvove koje ako oslobodite u prirodu, u nekoliko generacija možemo genetički da modifikujemo sve što postoji. I to su zastrašujuće tehnologije, međutim nije to najstrašnija stvar. Ono što je najstrašnije jeste da je sve ovo objavljeno. Dakle, ova istraživanja su urađena i sve što vam ja danas govorim je bazirano na činjenicama koje su objavljene. Dakle, za sve imate podatak, imate referencu,
Prema tome, ja sam tu samo da vam dam informaciju. Nemojte da krivite mene za ono što rade neki drugi ljudi. Ja samo govorim što oni rade, nije to što ja radim. To obično kažu na engleskom don't kill the messenger, ali su napravili film Kill the Messenger, vidjet ćemo kako će ići situacija. Možete da vidite da kada je urađena genetička modifikacija sa genskim driverom, u proseku je bilo potrebno od 8 do 12 generacija da u potpunosti unište komarce, drugim rečima da sterilišu populaciju koristeći genski drive. Znači, za nekih 10-ak generacija mi možemo da uništimo komarce. Sad, zašto bi američka vojska bila zainteresovana da uništi komarce? Sve ljudske nacije imaju neke markere i ti markeri zapravo mogu da se koriste kao target sekvence, drugim rečima teorijski. Ponovo, ja nemam apsolutno nikakav dokaz za to. Kažem da kada bih imao dokaz, verovatno ne bih osvanuo ovde da vam pričam o tome, ali teorijski govoreći, vi možete da napravite drajvere sa target markerima da uništite određenu populaciju. Recimo da je usmerite, ne znam, protiv recimo slovenskih nacija, na primjer. I dakle, ne samo na komarcima, ista tehnologija je razvijena i na miševima, a genetički čovek i miš su izuzetno slični. Dakle, imamo danas tehnologiju za masovnu sterilizaciju određenih populacija. Što znači, ovo sad imamo u civilnoj nauci. Vojna nauka je uključena u to, ali se objavljuje u radovima civilne nauke, što znači da je već otišao toliko daleko da više se ni ne stide da objavljuju ovakve stvari. Ja kažem uvek da je vojna tehnologija nekih 30 do 50 godina ispred, što znači da je moguće da ovo sve već je u toku. Dakle, da mi već širimo te gene, ko zna. Ne mogu da dokažem ni za ni protiv, ali recimo ako su 40 godina ispred civilne nauke, dakle ako imaju ovu tehnologiju već 40 godina, to znači da 2 pune generacije ljudi teorijski bi već mogli da šire ove drajvere kroz populaciju. Što znači da nam ostaje još nekoliko generacija pre nego što ili čitavo čovečanstvo ili deo čovečanstva bude uništen. To je dakle jedna od tehnologija i vidjet ćete kada čitamo biblijske tekstove, tekstove koji su nam poznati i često ih čitamo, moći ćete da razumete te tekstove na potpuno novi način. Kada imate ove informacije, kada znate šta se radi pod nebom. A to je kada iskombinujete naše znanje o matičnim ćelijama i o editovanju gena, onaj CRISPR-Cas9, vi možete da u potpunosti izmenite čoveka. I pomenuo sam da matične ćelije mogu da proizvedu bilo koji tip ćelija. Pogledajte do koje mere je svet postao perverzija. Dakle, perverzija je nešto iskrivljavanje nečega što je normalno. Danas imamo tehnologiju za to i naravno ova istraživanja su poduprta vrlo teške stvari i vidite da su to stvari koje su duboko povezane sa etikom. Ako vi imate tehnologiju genocida, onih genskih drajvera, to je bukvalno tehnologija genocida. Kako možete reći da je to dobra tehnologija? Verovatno ste čuli o razvoju veštačke inteligencije i kompjutera. Sada će kompjuteri da razvijaju sve ove tehnologije još brže eksponencijalno. Dakle, čovek ne može ni da prati to, sada ćemo pustiti kompjutere da smišljaju i da kombinuju ove tehnologije, da prave još efikasnije tehnologije. Prethodno sam govorio o genetički modifikovanim organizmima gde prebacujemo gen iz jedne vrste u drugu. Sada, pogotovo primenom veštačke inteligencije, možemo da dizajniramo potpuno nove gene koji nikada nisu postojali. I da pravimo organizme, naročito mikroorganizme,
koji recimo mogu da pojedu plastiku u potpunosti, ali recimo mogu da pojedu ljudsko meso. Možemo da napravimo takve organizme. Drugim rečima, mi sada ne samo da možemo genetički da modifikujemo pojedinačne gene, nego možemo čitave veštačke hromozome da ubacimo, da radimo genetičku modifikaciju na jednom velikom planu, ne više pojedinačni geni, nego stotine i hiljade gena da ubacujemo u organizme i da pravimo vrste koje nikada nisu postojale. Sada se razvijaju metode koje će simultano da edituju gene. Kao u Word dokumentu, kada ubacite funkciju da svako slovo T, recimo, zamenite sa slovom A. I to uradite u celom genomu. Dakle, drugi smer u kome se kreće tehnologija je da se prave sistemi za editovanje gena koji će simultano da edituju veliki broj gena. Drugim rečima, eksponencijalno ubrzavamo sve ovo o čemu sam govorio. Kod one dve bebe, Lulu i Nana, editovanje je jedan gen. Sad zamislite editovanje 1000 gena kod čoveka. I zašto Hollywood pravi toliko filmova o superherojima? Zato što će uskoro biti moguće da prave neku vrstu superheroja. Sledeće, oruđa biotehnologije postaju sve više dostupna običnom čoveku. Imate kao kuvare i kupite sve što vam je potrebno i samo pratite od tačke do tačke šta treba da uradite i to možete da radite kod kuće. Ne morate da završite molekularnu biologiju da biste znali da izolujete DNK. Ali da razvijete nuklearno oružje, vi morate da imate ogromnu industrijsku mašineriju kontrolisanu od strane vlade. Dakle, države mogu da prave atomsku bombu. Čak ni ne sve države. A sa biotehnologijom pojedinci mogu da prave ove drajvove. Teorijski ja bih mogao da napravim drajv i da ga pustim u populaciju. Dakle, ono što je prava opasnost ovih tehnologija je da vi ne možete da kontrolišete ove tehnologije na način na koji možete da kontrolišete nuklearnu tehnologiju, recimo. Ovo ljudi mogu da rade u svojim kućama. I sve će biti lakše da to rade u svojim kućama kako se više razvija veštačka inteligencija. Jeste da smo sada došli do trenutka kada treba da se odluči da li će neki od ovih genetički modifikovanih organizama, uključujući i organizme koji imaju drajvere, genske drajvere za istrebljenje, biti pušteni u prirodu. Ko može da odluči etički i naučno kakve će konsekvence svega toga biti? Kad nemamo pojma ni o tome kako funkcionišu ekosistemi, ali smo dakle došli do tog nivoa da će pre ili kasnije pustiti ove genetički modifikovane organizme u prirodu, a ako imaju drive, to znači da automatski mogu da genetički modifikuju organizme koji su u prirodi. Generalni zaključak je da sve ovo se eksponencijalno ubrzava. Dakle, kombinovanje veštačke inteligencije sa biotehnologijom eksponencijalno, i ovo je što sada znamo. Šta ćemo znati za 2 godine i šta će se sve izdešavati za 2 godine, ko to zna. Dakle, ovo bi bilo jedno vrlo depresivno predavanje, kada bih se sada zaustavio ovde i rekao vam laku noć, ali ja se neću još uvek zaustaviti i želim da vam pročitam 3 teksta iz Biblije. Ako postoji Bog, stvoritelj čoveka, a čovek je toliko kompleksan, sva živa bića su toliko kompleksna da mora da postoji Bog, ja često kažem, meni nije potrebna vera da verujem u Boga. Potrebna mi je vera da ću Božjom milošću biti spašen, ja, kao jedinka, ali mi apsolutno nije potrebna vera da više verujem u Boga, pošto imam činjenice, naučne činjenice da Bog postoji. Tako da sve više se govori o tome kako je Biblija knjiga mržnje i kako bi je trebalo ukloniti i zabraniti i tako dalje. Čitajmo Bibliju dok još možemo, a da nas ne kažnjavaju za to i ne teraju u zatvor. Ovde Isus govori suprotno Solomonu, da će za poslednji dani istorije biti takvi da će se dešavati stvari kojih nikada nije bilo.
Pazite, genocida je uvek bilo, ubistava, silovanja, ratova i tako dalje, uvek je bilo. Ali Isus kaže da će na kraju vremena biti tako strašno vreme kako ga nikada nije bilo, niti će se ponoviti u večnosti. Isus dolazi da uništi greh i tako nešto se nikada neće ponoviti. I sad pazite, ovo je jako zanimljiv deo teksta koji hrišćani proučavaju vekovima i tek sada možemo da razumemo. Kada znate šta je genski drive, koji u 10 generacija može da uništi čovečanstvo, da steriliše čovečanstvo, da izumremo, sada možemo da razumemo ovaj tekst mnogo bolje. I da se oni dani ne skrate, dakle da se ne skrate dani koji su pred nama, niko ne bi ostao. Pazite, Isus, Božji sin, u svom sveviđenju i sveznanju vidi unapred sve ove događaje koji se dešavaju, on je to sve znao pre 2000 godina. Ali govori jezikom koji je bio razumljiv čovečanstvu. I kaže da se oni dani ne skrate, niko ne bi ostao, ali izabranih radi skratit će se dani oni. Dakle, pre nego što bude uništeno čovečanstvo, kada situacija bude potpuno beznadežna, pojavit će se spasitelj sveta. To kaže Biblija i to je vest za koju treba da se držimo, kao što se davljenik drži za pojas za spasavanje. Dakle, zapamtite ovaj tekst u Bibliji. Međutim, Biblija je realna knjiga. Ona vam ne kaže, pa bit će to okej, tako dalje. Biblija govori istinu, a istina je zastrašujuća. Međutim, ono što je najbolja vest jeste da to nije kraj. Dakle, Biblija otkriva da će Bog u potpunosti eliminisati efekte ovog zla koje se nalazi oko nas. Otkrivenje, 11. glava, 18. stih, poslednja knjiga Biblije, apostol Jovan je dobio viziju od Boga i vidi sledeću stvar. Pojačao sam, dakle, belim, da vidimo najbitnije delove teksta za našu priču danas. I neznabošci se progneviše. Dakle, ovo je prevod Karadžić-Daničić. Kada proverite neke druge prevode, recimo New King James i tako dalje, vidite da ovo neznabošci se odnosi na nacije. Pošto nemojte zaboraviti da su prvi hrišćani bili Jevreji, a za jevrejski narod su svi drugi narodi bili neznabošci. Nama svetlost starog zaveta dolazi preko jevrejskog naroda. I oni su sve druge narode smatrali nečistima ili neznabošcima. I sad kaže ovde apostol Jovan, i neznabošci, ili drugim rečima nacije, se prognjeviše. Da vas pitam, kada čitate vesti i kada slušate vesti danas, da li su nacije ljute, da li su agresivne? Jel čitate Twittere koje šalje Trump drugima i dobija natrag i tako dalje? Toga nije bilo u prethodno vreme, postojala je diplomatija, ali se nisu častili tako kako se sada časte. Ste primetili kako su ljute nacije? Dakle, i neznabošci se prognjeviše i dođe gnev tvoj, ali i Bog će da se gnevi, a Bog se gnevi pravedno. I dođe gnev tvoj i vreme mrtvima da se sudi. I da se da plata slugama tvojima, sad pogledajte ko su sluge Boga, prorocima i svetima i onima koji se boje imena tvojega, onima koji se boje Boga, malima i velikima. Dakle, svi će dobiti platu. Svako ko prizove Božje ime, svako ko prizna da Isus Hristos umro za mene lično. Do najmanjega, dakle, ne samo neki povlašćeni sloj, Bog donosi platu svakome. Prema tome, nemojte se brinuti da će Bog da vas zaboravi, da vas izostavi. Ono čega treba da se brinemo je da Bog ne pronađe zlo u našem srcu. Jer Bog dolazi da uništi zlo. Ako je to zlo u našem srcu, kada dođe, on će morati da uništi naše srce, pa prema tome nećemo naslediti večnost. Bog je platio cenu za svakoga od nas. On je došao zbog grešnika, nije došao zbog pravednika. Prema tome, to što smo grešnici nas zapravo čini kandidatima za njegovo carstvo. Nemojte se brinuti ako ste grešnik.
To je dobra vest. Samo nemojte da ostanete grešnik, pustite Boga u svoje srce da izgoni zlo. I ako se sve truši oko nas, i dalje je naša dužnost da se brinemo koliko možemo o svetu. Da ako vidimo neku kesu ili papirić, da podignemo to, bacimo u smeće. Jer mi gradimo naš karakter za večno carstvo, za večni svet. Nemojmo gledati, svet se ruši oko nas, pa ajde ja malo da doprinesem, da razbijem neki prozor i tako dalje. To nije dobra strategija. U svem tom rasulu mi treba da ostanemo na Božijem putu. I napiši, jer su ove reči istinite i verne. Pazite, Bog je apsolutna istina. Bog ne laže. I zna da će biti takvo vreme očajanja da mora da podvuče da su reči koje kaže da će sve novo da stvori istinite i verne. Dakle, Bog ponavlja i podvlači za naše neverovanje da bismo verovali da ono što govori je istina. Bog ne laže, ali vidi da ljudi jednostavno neće imati dovoljno vere u svome srcu. Dakle, treba da pronađemo veru, treba da se oslonimo na Hrista, jer su ove reči istinite i verne. Prema tome, nemojte biti suviše zabrinuti. Dobro je da znamo šta dolazi, dobro je da znamo u kakvom svetu živimo, ali treba da odradimo naš deo. Treba da upozorimo naše bližnje ljubavlju najpre, primerom najpre i ukazivanjem na Božju reč. A sve ostalo što će se desiti, desit će se onako kako je Bog napred video, međutim, hrišćani treba da su ljudi radosti i optimizma. Ja vam se zahvaljujem na pažnju.